Nemojte uvek verovati predsedniku Republike. Ne kažem da li tako ili tako, ti bi mogli da budu drugačiji. Znate, predsednik Republike rekao da će Kajem Davnica ostati. Kajem Davnica upravo nestaje na severu Kosova iz dana u dan. Predsednik Republike rekao da neće ići u Tiranu. Pa posle dva dana promenio mišljenje. Predsednik Republike rekao da ga ne zanima predsednička kandidatura. Pre šest godina. Pa se kalimo za predsednika Republike. Znate, predsednik Republike je rekao na 18.000 puta da će podneti ostavku na mesto svoje stranke, pa još uvek predsednik SNS. Hoću da vam kažem, reč predsednika Republike zapravo nema, na našu žalost, svih nas kao građana i Srba, nikakvu